Ljudi ne znaju šta je smirenje, ljudi pojma nemaju šta je smirenje. Ovaj svet nas ne uči uopšte šta je smirenje. Mi mislimo da je smirenje mir, tišina. Tako nas, recimo, uči budizam, koji je veoma popularan danas u svetu, pa mladi idu da meditiraju. I upravo u tom budizmu se javlja ta varka. I svi ti koji su krenuli da meditiraju, smireni su samo dok meditiraju. Čim prođe njihova meditacija i krenu narod, kreće njihova nervoza. I njihova želja da se što pre odvoje od drugih ljudi i da se vrati meditaciji. To nije smirenje, nemojte neko da vas slaže. Smirenje nije okolini. Smirenje, braće i sestre, prihvatanje volje Božje. Kakve god da. To je smirenje. I sve vrline, počev od ljubavi, preko smirenja, izsijavaju. Bez istinskog smirenja čovjek ne može da dobije nikakve vrline, nikakve moći, niti bilo šta. Kada čovjek ima istinsko smirenje, da podnosi sve što mu Bog daje, onda može da dobije moći. I neće zloupotrebiti te moći koje dobije. Nego će davati ljudima, zabadava, dobiste, zabadava i daj. Ako čovjek nema u sebi tu vrstu smirenja, onda je sve lažno.